najkasnije preko sutra i iskreno mislim da preko sutra možda čak možemo da nastavimo sa vlogmasom. Kako ću da ga budim film. A, šta kažete ljudi, jel može, brate? Šta kažete, jel može? Tako da, nadam se da ću skupiti snage da krenem da snimam, zato što iskreno, neću da vas lažem, snima mi se. Jer kao u fazonu sam daj da istrajem do kraja da završimo mrtvi vlogmas. I to je to. Ali ne obećavam ništa, neću ništa da obećavam, već ću da, jedino što ću da obećavam jeste da ću da probam, jer smatram da zaslužujete to, ali ako vidim da mi ne prija, da se umaram, da krećem opet da klonem duhom i zdravljem, neću snimati, to je to, jebi ga. Ali, potrudit ću se za vas. Bolje od nove snimaj vlogžić. To je dobra ideja. Vlogžić. Da, završim vlogmas, pa onda vlogžić. Nemoj treći da kažem. I onda... Šta nemoj treće kažeš? Ne znam. Vlogas. Vlogas je za leto. Potencijalno da snimamo leto, celo. A vlogdan je ono za svaki dan. Vlogdan. Ali da. Ljudi, hvala vam što gledate. Juče je dosta vas gledalo live. Velika podrška je bila,